Izabrala sam Kalemegdan jednostavno jer volim da ovde šetam. Više puta nedeljno dolazim ovde i čini mi se da svaki put otkrijem neki novi kutak. Mnogo je zanimljiv, maštovit i inspirativan. Ponekad mogu ovde da napravim neku fotografiju ili da sednem na klupice, čitam, gledam ljudi, gledam u vodu i tako, nekako smiri me ovo okruženje ovde. Pa, meni čitanje znači više stvari. Na jedan način to može da bude neko bekstvo iz svakdana. Može da se izađe u neki drugi svet koji može da bude potpuna mašta i ne postoji zaista. Ili može da bude jednostavno svet nekog drugog koji ne poznaješ ili ti je nekako kao stranac. U tom smislu čitanje može da nekako utiče na i da razvijaš kod sebe neku empatiju, da upoznaješ nove ljudi, nove svetove. A po drugoj strani, pisci imaju tu neverovatnu veštinu da nam samo ostavljaju ogledalo i kroz svoje priče ili pesme pokazuju realnost. Pokazuju kakvi smo mi, kakvo je naše društvo. Znači, na jednoj strani literatura može da nam pokaže svet nekog drugog i koliko je on drugačiji, a može također da nas nekako zbliži s nekom drugim, pošto nam pokazuje koliko u suštini neke stvari su slične kod nas, ili da razmišljamo slično, ili da vidimo stvari na jednak ili vrlo sličan način. Mislim da je literatura najlakši, odnosno čitanje je najlakši i najbrži način da putujemo. Ponekad putujemo u daljne krajeve, a ponekad putujemo negde gde nam je najbliže, znači u sebe, u našu dušu. Vihar. Vetar gre, orje in rije po jezeru mračnem, motin meša po nebu temačnem, zganja meglejn oblake na ples. Plane v les, stresa hraste, vije bore, vzburi šum od gore do gore, pa ga vrtinči zemlje do nebes. Dvigne divje race iz ločja, loku zaveje jih do pobočja, loku jih vse je spet nazaj. Na škripajoči verandi smo stali, za roke se z dekleti držali, bledi gledali zmedeni kraj. Le labod, samotni ptič, mirno prevaža, kot da ni nič po valovih svoj beli sijaj. Vonj tvojih las je kot rože sladak. Zvon je zaječal, zvon na oblak, veter raztrgal mu je prošnjo, vrgal je mrak, razbil ob goro. Obnemogel zvok je vsak, grom gospodari v žrelu prostorja. Bliski pleto kolobar krog obzorja, sipljajo grozo gorečo na cerkev in hram. Spodaj na cesti, odkot in kam, pride, izgine deseti brat. Veter se mu je v plašč lovil, ko je tam za jelovje zavil v hudi uri prečudni svat. Na škripajoči verandi smo stali, za roke se z dekleti držali, bledi gledali zmedeni kraj. Le labod, samotni ptič, mirno prevaža, kot da ni nič po valovih svoj beli sijaj. Ali vonj tvojih las je kot pelin grenak.